Surov si, i onda kažu ljudi da nešto više boli od reči. Boga mi, oštre su ti reči za njih. To je prosta rima za ljude proste. Umako lepše pesme, znaš, kad muvati neka emocija, znaš, ono pa pišemo, znaš. A zove ovako, to je prosta rima, znaš. Jeste, ne znam, aha, ne jeste, znam, ne bi, znači, ne, niste ne, ne imali nikakav, ono, tet-a-tet sustav? Ma ne, kak' je, ne smemo da izađe nigdje, ovako ide šunja se. Čujem da ima neko vamračno dete, ima u Kragujevcu tamo negdje, tako sam čuo, razumeš, nešto. Ma kopil, obično, znaš. Ali, kažem ti, vezano za njega i za taj događaj, onda kad je to uzburkalo javnost, bilo i ona ta otmica, kad je bila pucijama bombe i ono, znaš. Pa imao jedan dečko, njegov rođak Aco Bojović, koji ima brat bio, koji ga spasio tu noć. A što pominjem ovo? Pominjem zbog žene njegove cece, debele. Koliko je čovjek možda bude zlo, pakost, jološ, da li je žensko, da li je muško. Da je on pucao na mene ta Aco taj, ranio mene u koleno, razumeš, ja bacio bombu na njega. Onaj Matonja što je cinkaro sad, bacio bombu i on. Acu pucao u toko keca, šta znam, ja, Zorana dole, ono, znaš. I normalno Zoran, Aco ranije dečko, kad smo gađali bombama dole, osjetimo noge, ne osjetili, nego ranili noge, znaš, ono. I pobjeli da dođe Murija mi jednu stranu i drugu, ovdje u kući kod njega, znaš. I sad ovako tepik u kući kao naš ovdje. I Aco dečko krvari, znaš, na tepiku, šta će, desilo se. Pokupiš krv, ono skupiš, znaš, i ceca njegova, znaš. Nema pašče, nađe pašče, Aco. Pašče, nađe pašče. I ceca njegova, nemoj da mi krvariš po tepihu, šta to, ovo, ono, damo vam. A on mu spasio, muža, brata. Mi bi ga odveli tu noć na gori Jelicu, napravili bi od njega roštilj. Razumeš? Znači, umjesto da ga dočekaju ko cara, ko grofa. Pomogu je da se završi, da se izvrši delo i tako dalje. Jok, znaš, to je krpa nađe zakrp uvijek. Krpa nađe zakrp. A nemam, znaš, o Goranu što sam znanim mamu, ja ne bi pričao kod tu umici misije, znaš. Šta je, kako razumeš ovo, znaš. To je stara priča, znaš. Stara priča, on se ne vata u kolo gdje ne može da igra. Da ide, znaš. On tu hrabrost nema. On je ženske pameti i kroz živo se provlači. Znaš.